Svi ovi ljudi, zapravo ovo je samo deo onih koji su još u prošlom veku morali da napuste svoje domove, sada će imati ponovo ključeve od svog krova nad glavom. Osećanja su im pomešana. Prepliću se tuga i radost. Došla sam sa ćerkom u koloni 95. godine. Ona je imala 15,5 godina, upravo ovom ulicom ovako. I ovoj sledećoj ulici, tu me dočekao moj brat. Dušankina porodica je samo jedna od 276 izbegličkih porodica koja sada ima svoj stan u Veterniku. Poseban osjećaj u ovom izuzetnom događaju da je činjenica da je Veternik od samog osnivanja vrlo simbolično i istorijski bitno mesto. Naime, posle Prvog svetskog rata kralj Aleksandar Karađorđević poklonio je ovu zemlju solunskim ratnicima. Grad Novi Sad obezbedio je lokaciju i uradio neophodno opremanje zemljišta na kojem su stanovi izgrađeni. Ne možemo da ispravimo ono što ste trpeli i nosili sa sobom kao krst svoje životne sudbine, svog životnog puta. Ali možemo budemo okrenuti budućnosti i možemo pokažemo da za mene, a verujem i za svakog od vas, vi niste izbeglice, vi ste naši sugrađani, vi ste naše sestre i braća. U okviru tog projekta planirana je izgradnja još 1847 stambenih jedinica u više lokalnih samouprava. Pored ovih, u Veterniku će biti izgrađeno još 94 stana, dok će u Futogu 152 porodice dobiti svoj novi krov nad glavom. Do sada rešen je stambeni problem preko 4.500 porodica, dok će još 2.000 na ključeve od svog doma morati još da sačekaju.